bude izašla, vidjet će se koliko će to biti zrelo ili ne zrelo. Pa čim sme da iznese svakome u lice šta misle, a vi ne smete, znači da je bolje čovjek od vas, ne ozbiljni čovjek od vas, izreli osoba. Zašto? Šta to ja mogu da izgubim u mojim godinama? Šta to mogu da izgubim? A ona može i tekako da izgubi. Prvo, tebe može da izgubi. Zbog čega? Tebe, naravno. Dobro, to su vaše želje. Ajde, starite dobro. Moje želje. Takve banalnosti, gluposti. Ne, nisu banalnosti. Da, vrlo banalnosti. Da, da ste vi glasali za mene. Pa, e, onda mi je jasno. Onda, okej, hvala. Ajde, kaži. U pravu ste. Doljevu potrebu da ustaneš uvek kada Luni ne odgovara sam za sebe. I vas dvoje se borite onako kako znate i umete. Kaži što niste normalne, znaš što priča. Da, svi. I a oni su bila... svi ovde. I... Ko ti je zet? Ti njoj tu nešto prođeš. Vi pametni. Šta? Vi pametni. Šta vi pametni? Pa vašeg zeta koji je bez kojim je tru naša čerka. Kada bi, samo nešto, kada bi... Pa ušao je zet nekog drugog. Sa određenog vremena, sa određenom namenom.